4 i igram e6. Pa b6. Lovac b7. g6. Malo da zbunjujem ljude. I rokada. Sada ću ja igrati, da li c6 možda čak? A se onda ću to p8. c6. Ajde idem to malo razbijati da vidim šta će biti. Prijetim uzeti, pa to. Aha, malo sam se ja tu zabio. Da li može f4? Sad ću ja igrati tu to p6. Sada F6, on to. Samo malo to sada. Da vidim, ja imam tu L6 možda neki. F6 skakaš D4. Moram ja to razbiti jer će mi inače udaviti. Ja ću to ovako igrati. I sada ću igrati F6. Tu ima nekih razlika. Ovo je, hoću da ovoga oslabim. Ovo je tu zbijeno sve, ali sad kad uzmem damom, visi tu, skakaće 4, ja se vratim. I onda nekako dalje pokušavam nešto izvesti. A to ćemo uzeti. Uzet ćemo Mite pješačiće. Ne bi bio ja kad ne bi uzimao pješačiće. Ajmo ovako. Aha, to je. U tomu je bila caka, što bi se rekli neki. U tomu je bila caka. Uzmem to tamo. Ajde ovako. U tomu je bila caka. Sad uzmem. On skakaš geće. On uzet će ovdje, ako ne, ja prijetim uzeti ovoga. Ništa nije jasno, malo je to sve. Šta ja prijetim? Nešto prijetim, valjda. Ja prijetim možda C5 sada, da ovaj uđe u igru, ovaj lovac. Možda da uzmem tu. Možda da uzmem tu. Vidjet ćemo sada šta će on odigrati. Malo se on razletio previše, on ima ga previše po tabli. Znači, šta smo rekli, to. Pa ne, ja uzem to. I to. Sada mu jedan šah. I uzmem to.
E sada, ako uzme damom, to ima šah, ali to me ne brine. I sad je opet on. Aha. Samo malo što prijeti ovdje nešto. Ja tu, on što prijeti šah i šah. Prijeti mi šah i šah, pa dobro, ja ću tu. Ja prijetim tu. Aha, ima top F4. Ja prijetim šah tu, pa šah. Nije jasno, luda kuća kao inače. Kao inače u mojoj kući luda kuća. Nema tu popusta, sine moj, nema popusta. Koja pozicija ovako, nisam, ne sjećam da sam ovako još iz otvaranja izašao s ovakvim pozicijama. Tako, znači sada šta ja šah. On nema ništa ovdje, ako ja uzmem ovog, visim u šah, pa to. Znači, hladnokrvno samo treba igrati. Ajde ovako. Hladnokrvna igra. Mladog Medančića. Pa baš se nisam nešto u hladnokrvi je tu. Boga mi ima ovaj razbio ko beba zvečku. Da, ne moš ovako igrati, ali dobro, eto. Matu 2. Da, a šta reći, evo, bilo je lutanja, bilo je lutanja. Da vidim, malo baš me interesira ova partija. Malo divlja ovako. Da vidim ovako to. U tu je bijeli u velikoj prednosti, znači ja sam tu sve zeznuo. To, aha, on kaže dama G8. Dobro, to. Skakaš D6 sada. Šah. C3, uf, to je se dobiveno totalno. Matu 30, matu 14. Matu 15. Da, ništa. A da eto, šta ću, nisam imao sreće, evo. Nisam imao sreće u izlasku kralja. No, ok, ništa, glavno da je vesela partija. Pozdrav i doviđenja. Ali igrao sam protiv svih principa, moram priznati. Pozdrav, doviđenja.